Za nju bliski ljudi umeju da kažu da ima muški mozak. Ona za sebe kaže da je ceo život bila neshvaćena. Voditeljka, pevačica i glumica još uvek važi za najpoznatiju loto devojku na prostoru bivše Jugoslavije. Poznata je po svojoj otvorenosti i iskrenosti. Kada ju je, sad pitam se ja, kada ju je ona koštala u životu i šta je iza tog njenog prepoznatljivog osmeha, e to ćete saznati večeras u sceniranju, jer moja gošća je Suzana Mančić. Suzana, dobrodošli. Zdravo, sad baš razmišljam da li je sceniranje ili skeniranje. Pa jedno i drugo, od svega pomalo. Kako ti drago? Kako vam drago? Hvala na pozivu, hvala na pozivu. Volim da dođem ovde kod vas. Pre svega zašto ste mi blizu kuće. Nije valjda samo zbog to. A drugo, mislim da ste fina televizija. Hvala mnogo, hvala na komplimentu. Evo ja vama. Brzo se razvijate i lepo se razvijate. Hvala lepo. Evo, ja vama da udalim kompliment, zaista prelepo izgledate, ali mislim da to mnogo puta čujete u svom životu. Evo, iskreno, Suzana, sada kada ste dolazili ovde na putu ka televiziji, koliko ljudi vam je prišlo da vam udali kompliment? Niko, pošto ste mi poslali vozače. Dobro, hajde onda da preformulišem generalno koliko vam ljudi često prilaze i uopšte se usude da vam priđu na što kažu, da li su to muškarci, da li su to žene. Prilaze, većinom žene. Žene? Da, tu negde moja generacija. I kažu, jao, kako dobro izgleda, kaže, bolje izgleda nego na televiziji. I to mi jako prija, onda naravno mlađa populacija, jako dobro izgledate za svoje godine. Dobro, dušo, hvala ti. Ali dobro, nećemo o godinama. Da. Ali zaista, obično volite tako da otkrijete malo, da zagolicate maško i dalje. Pa evo malkice. Malkice, pa dobro. Dobila sam danas jedan komentar na Instagramu. Bila sam na snimanju jedne emisije i sad sve su te prelepe mlade žene izbacile noge, a ja bila u pantalonama. I čovek kaže, jo Suzana, pa nemojte pantalone, vi i dalje dobro izgledate, i dalje imate dobre noge. Rekao, pa čekaj, onda moram da nešto promenim. Šta je? Evo, našla sam ovu suknju i nadam se da ću ostaviti dobar utisak. Nego šta, tu je i torbica, vidim. Da. Jel vodite računa kada je reč o izgledu, u kom smislu, naravno da vodite računa, ali da li je to brendirano ili nije brendirano? Ne mora da bude. Vam to ikada bilo bitno u životu da bude firmirana garderoba? Ne. Ne? Ne mora da bude. I praktično sve ono što sam firmirano kupovala i davala velike novce, najmanje sam nosila. Ne znam zašto. Pamtite neki komad, izvinite što vas prekidim, ali pamtite neki komad na koji ste dali najviše novca? Ako nije nepristojno pitanje. Pa, znate, jeste i nije. Ali prosto glupost je davati toliki novac za garderobu. Prva stvar skuplja koju sam kupila u svom životu bio je jedan božanstven Kamil Har kaput sa lisicom ovako. I nisam u Jugoeksportu. To je bilo pre rata. Smo rekli da nećemo ni o godinama, ni o vremenu. Pa više po Jugoeksportu ne postoji, pa čisto da objasnim ljudima da je to nekad postojalo. I ja sam imala pola para, a drugu polovinu mi je dao moj tata. Tata i mama, verovato, zajedno. Ali nikada, pošto smo mi opterećeni količinom garderobe i različitošću i da stalno moraš da budeš u nečem novom i u nečem drugačijem, onda je stvarno glupo trošiti pare. Ovo je Zara. Dobro. Grci kažu Zara, maga Zara. A ovo je haljina moje drugarice, to je suknja moje drugarice Zorane Šulc, koju mi je dala, ima 3 godine. Sad sam je prvi put obukla. Dakle, čuvate i neke komade koje dobijate. A cipele, koje su se fenomenalno uklopile, su kupljene još u Moskvi. Znači, pre jedno 28 godina. Davno bilo, da. Još kada ste bili trudni sa drugom ćerkom Natalijom, ili da? Da, da, da. U prvoj italijanskoj prodavnici koja je bila otvorena tada, u to vreme tamo. Ali niste mi otkrili koliko je to vreme onda koštao taj kaput za koji kažete da ste dali najviše novca? Jo, pa ne znam, ali je bilo nešto mnogo. Mnogo. Ne sjećate se. Počinjala je cifra sa 2. E sad ne znam čega. Da li je bilo mnogo nula na onoj novčanici? Da li je bilo mnogo nula ili je bilo malo? Menjali su se brojevi na novčanicama i broj nula se smanjivao, uvećavao. U odnosu na vreme i date okolnosti. Dobro, ono što znamo o vama naravno jeste da ste rođena Beograđanka. Ono sve što znaš o meni. Može, hajte. To je samo stara priča.
Ja sam jedan devojčurak, koga viđaš svaki dan. Ja sam u Beogradu sam rođena. Ali ste mnogo vremena proveli, to znam, i u Pirotu i u Valjevu. Pa više, u stvari i u Pirotu i u Valjevu, dakle su mi mama i tata. Znaš, ono, roditelji jedva sačekaju da dođe leto pa da te šutnu i da odmore dušu od deteta. Tako da sam mnogo vremena provodila kod jedne i kod druge bake. I imala sam stvarno jedno divno detinjstvo, šarenoliko. Evo idu sada fotografije. Ovo je sve snimljeno u zgradi borbe. Ovo je već moj prvi dan u školi. Ovo je moja mama. Ovo je mama. Da, prelepa je bila i tata mi je bio zgodan. Tako da, eto, ispadoh i ja nekako. Nemojte biti skromni. Dakle, rođena sam u Beogradu u borbinoj zgradi zato što mi je tata u to vreme bio novinar borbe. Pratio je Tita i jedna od retkih sačuvanih fotografija koju sam ja uramila je sa palube broda Galeb na prvom putovanju za Veliku Britaniju. Tito sedi, tata, Loni Davičo i još jedan novinar za koga, nažalost, ne znam mu ime. Znate šta je meni zanimljivo kada govorimo o tom odrastanju i sada kada ste pomenuli zgradu gde ste zapravo i živeli? Vi ste živeli u jednom velikom saloncu i to sa, bilo je tri porodice. To je bio zajednički stan. To je bio zajednički stan. Da. Kako ste uopšte živeli tad u tom trenutku? Kako je to izgledalo? Kad se mora, mora se. Znaš, stvarno je bio, evo, ja kad zaklopim oči, ja vidim taj stan. I jako bih voljela da pozvonim i da kažem dobar dan, jel mogu da uđem? Ja sam ovde nekada živela. A što to niste uradili nikada do sada? Recimo, živite ovde u centru grada. Pa ne znam, nešto me sramota. Pretpostavljam da cela zgrada je data stranim kompanijama. Sve neko gleda šta hoće ova luda žena. Ali bih stvarno voljela. Ja sam bila jedino dete u celom tom stanu. Znači, živjeli smo mi kao porodica. Živjela je jedna samica, jedan mladi bračni par i još jedna samica. Samisli koliko nas je bilo. A pritom, dolazili su iz Pirota, kogod dođe za Beograd, dođe kod vas, se gde stoji ključ i spava se kod nas u kujini. Da. Dobro, to jesu bili izazovi tog vremena na taj neki način. I mesto je bilo super. U blizini je bio moj vrtić koji postoji dan danas. Onda su tuda prolazile, pozdravljeno je bilo saobraćaj uopšte, ali kada se približi onaj 1. maj i vreme za prvomajsku paradu, onda su se tu vežbalo, prolazile ešaloni, onda mi gledali sa balkona, a kad krene parada, onda se skupe svi naši prijatelji. Mama napravi, mama Valjevka, napravi valjevskovnu gibanicu, da ne kažem četničku, i rusku salatu. I tako su se ljudi družili. I to su meni nekako najlepše uspomene iz detinjstva. A ovo je moja velika... Ovo dvorište Pete Beogradske gimnazije. Jeste. I bili ste i Vukovac, i đak generacije. Ali ne u gimnaziji, u osnovnoj školi. U osnovnoj školi. U gimnaziji sam se malo promangupirala. Tako da sam... Ali nisam bila loš đak. Nisam bila loš đak, ali nisam... Nisam stekla Vukovu diplomu. Ovo su već neke fotografije s početka moje karijere. Vidiš, neke su stradale u poplavi. Dobro, ali ostale su uspomene. Jedva spasile su fotografije, da. Ostale su divne uspomene. I kad bi imala neki vremeplov, da se vratim i da nešto promenim u svom životu, ništa ne bi promenila. Stvarno ne biste ništa promenili? Ne. Dakle... Onog ste mišljenja da je sve onako kako treba da bude? Kako je moralo biti. Kako je moralo? Da. Prosto, i život nije bajka, ne možeš da očekuješ da te život stalno mazi. Praviš i neke greške, pa ti se onda... Mnogo kasnije te greške olupe u glavu. Plaćaš račune, za sve platiš račun u svom životu. Ali prosto, to je tako. Ko od života očekuje nešto drugo, bit će silno razočaran. Ali evo sada se nekako pitanje samo nameće. Kad pominjete te greške, jel možete uopšte da izdvojite neku najveću grešku u svom životu? Pa,
recimo, tu sam priču dosta puta ponovila. Najveća greška nemati vere u sebe. I kao jako mlada, imala sam možda 21, 22 godine, otišla sam na probno snimanje za jednu ulogu, i to značajnu ulogu, u nacionalnoj klasi kod Gorana Markovića. Prošla sam, dobila scenario, dobila ugovor i popišmanila se, uplašila se. I recimo, eto vidiš, takva jedna situacija, ko zna što je promenila u daljoj projekciji mog života i moje karijere. Ali dobro, ne mogu da se žalim. Ne mogu da se žalim. Kasnije sam iskoristila svaku priliku koja mi se pružila i imala zadovoljstvo da igram u filmovima kao što su Ćao inspektore, Žikina dinastija, u lepim serijama televizijskim. Nastupala sam u mnogobrojnim show programima, što je takođe bilo fantastično. Tako sam našla i muža. Jeste, Morica mladih. Morica mladih, da. Doći ćemo i do toga svakako. Da. Ali evo, pomenuli smo to i Vukovac, Đak generacije, završili ste i pravni fakultet. Da. I onda se čovek pita, pa dobro, otkud ta želja za uopšte bavljenjem javnim poslom, show biznisom, i kada ste vi zapravo prepoznali da je scena vaša? Pa mnogo vremena mi je trebalo. Tu sam nešto zatajila u prepoznavanju same sebe, ali su to prepoznali drugi. Moram da napomenem da je moja familija, s tatine strane pogotovo, ti Mančići, ti Piroćanci, su oni bili toliko muzikalni da ja, kad se oni skupe i kad zapevaju, ja se pokrijem ušima i kažem, jao Bože, pa ja sam totalno nemuzikalna. Jer oni su bili kao beogradski madrigalisti. To su samo podele glasovi, bam, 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 i peva se. Kao da su vežbali 1000 godina. Otac mi je svirao izvrsno violinu. Mama je jako lepo pevala. I kod nas u kući je stalno bilo muzike. Stalno je bilo nekih događanja. Znate, onda nije bilo ni cateringa, ni puno restorana, pa su se ljudi družili po kućama. I tu je bilo i glumaca, recimo Branko Pleša, moja mama se seća. Branko Pleša onako lep kada dođe. Pa ga mi zamolimo, pa on recituje. Onda u neko doba svi se skupe ovako u krug i kažu, ajde mane, mom tati, uzmi violinu i zasviraj nam nešto. A ja to sve prisluškujem iz svoje sobice, iz nekog svog sobička, jer tad se znalo, 8 sati, ajde na spavanje. Tako da sve se to negde isprepliće u tebi. I kada sam se prvi put zaljubila, bila sam gimnazijalka, imala sam 16 godina, i taj moj dečko i njegovo društvo, oni su pevali, svirali za sebe onako, komponovali, čak i snimali na nekom starom uher magnetofonu, trakašu, snimali te neke pesme, i ja sam u nekom, ja bila stidljiva da ne veruješ. Ne mogu to da zamislim. Ovako. I u nekom momentu sam pustila glas. I moj drug Graca kaže, vidi mala peva. I tako je ta mala počela da peva, onda se pridružila još jedna devojka čarobnog glasa. I meni je žao što je ona, što je kod nje prevagnula želja da bude profesor u višoj ekonomskoj školi, a ne da peva. Takav glas se ne rađa svaki dan. Ali ja sam uvek bila ta, nesvesno potpuno, koja je bila u prvoj liniji fronta, i kad je nastup, i kad je intervju, i kada su probe, i kad je snimanje, i čak su umeli da mi jedan od njih kaže, dobro bre, dokle ćeš da se trtiš ti ovde? ja, nije istina. A u stvari vidiš, drugi su prepoznavali u meni to čega ja tada još nisam bila svesna. I srećom, bez obzira, ja sam završila pravni fakultet, nikada, znala sam da neću se nikada baviti pravom, ali kad krene ta aplauz, ta scena,
taj jedan potpuno drugačiji život, to te potpuno, potpuno opije i evo drži me dan danas. I evo danas kada ste u nekom društvu, kada se zapeva, šta vi volite da zapevate? Možete sad onako malo nešto na suvu? Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala, nebo puno sna, o što ti za... I tako dalje, i tako dalje. Imate, nosite to u sebi. Da. Onda se svi pitaju kada će onda taj Znam da sanjate o Sava Centru, o novoj ploči, o solističkom koncertu. E, ako pa sanjamo Sava Centru, onda ću sačekati. Tek su počeli da ga ruše. Ne, to je bila... ostvariti to? To je ovako bila jedna šala. Ja tako volim na svoj račun da se šalim. Dobro. I mislim da je to najzdraviji humor. Kaže, šta imate li neku želju za sledeću godinu? Imate li neostvarenih želja? Da. Solistički koncert u areni, naravno. To se nikad neće desiti. Ali kada je došlo vreme da obeležim 40 godina svoje karijere, poželala sam da napravim jedan svoj program sa svojim prijateljima i to znaš gde? Nikada ti ne bi palo na pamet. U pozorištu Dadov. Aha. Zato što smo svi mi potekli iz Dadova. Ja sam dede Dadova na neki način, ne kao glumica, ali kao pevač mi smo tamo vežbali. Sjeća se, Goran Sultanović je bio upravnik ili direktor. I tu su poznate grupe imale prostor za vežbanje. I čak smo komponovali songove za jednu pozorišnu predstavu koja se zvala Kompjuterska devojka. I moja Beta i ja smo bile kostimirane kao Rin Tin Ton, znaš ono zajedničke pantalone. Mm-hmm. Pevale smo i učestvovale kao neki prolog u toj predstavi. I danas čuvam taj program od premijere. Vidite ovako, ako se ikada to ostvari, to što vi zamišljate i to što želite, ja verujem da će ova osoba, čiju ćemo sad poruku da pogledamo, kao iznenađenje, da će biti tu uz vas. Ajde da pogledamo, vidim da me nestrpljivo gledate. Gledamo prilog. Da. Draga moja i lepa Sule, ti znaš da ja tebe volim. Znaju i gledaoci, i slušaoci, i čitaoci, svi znaju da te ja volim, da te poštujem, što je najvažnije, i da se godinama družimo. Sada želim da te posebno onako baš pozdravim, da ti kažem da si jedinstvena, da si posebna, i neka proba možda Vanja da pokuša da te pita, da kažeš za nekog nešto ružno, da vidim da li će uspeti. To niko nije uspeo, a sigurna sam da neće ni ona. Ljubim te, volim, ostani mi i dalje tako lepa, vesela, nasmejana, dobra, poštena i da se družimo još najmanje 30 godina. Ljubim te. Divno. Za moju Draganu, ja nju jako volim. Znam da se volite, crna i plava. To je to, kad prođu crna i plava. Divno smo radile zajedno i vidiš kako kroz posao možeš da stekneš prijatelja. Pre toga, mi smo onako znale jedna za drugu. I ne znam šta je ona mislila o meni, ali ja sam mislila da ona malo ohola i tako da. Stvarno? Da, pa nisam znala ženu. A što ste to mislili? Pa, zato što ona ima takav jedan stav. Uh-huh. Ima takav stav i to je možda i odbrambeni stav. Nemojte da me davite. Da, kao neki zid. Da, ali mic po mic, obe smo se otvarale jedna prema drugoj i shvatile da imamo toliko toga zajedničkog i da razmišljamo na isti način i mnogo puta se desilo da ja započnem najavu, ona je završi. Bez nikakvog dogovora. Jel vas plašilo ikad sve ono što popularnost može da donese? Na to mislim. Ne. Nikada me popularnost nije plašila. Zato što sam jako dobro zapamtila. Pazi se, to totalno nema veze sa karijerom, ali može da ima veze sa svakim čovekom na ovoj planeti i u ovoj civilizaciji. Odabrali smo ove stvari. Pukla tikva na dva dela. Pukla tikva, jesno.
Znaš ko je komponovao tu pesmu? Ko? Asim Sarvan, S vremena na vreme grupa. A, da. I to je mnogo lepa pesmica. Pa vidim da, hoćete malo da poslušate, da uživate. Da, da. A kad dođe rano proleće, opet druge cure obleće. Pukla, pukla, tikla na panela, tebe sam prebolela. Ljubav je čuda neka sila, drugog sam poljubila. Pukla, pukla, tikla na panela. Oni dođu i ja kupim 10, 12, 15 kompleta i desilo se na jednoj zabavi, ne znam da li je bila Vrnjačka banja ili tako, da su bile te zabave, recimo doktorske zabave, učiteljske, zanatske. Dolazimo, Vera Ivković i ja u istoj haljini, ja, o Bože, šta ćemo sad? Pa rekao, ništa, Vera, bit ćemo ko sestra Kessler. Od tada uvek nosim rezervnu haljinu, nikad se ne zna. Da. Čekajte, i danas kada idete recimo na neki događaj, ponesete rezervnu haljinu? Pa ponesam. Ako se slučajno desi da... Ne može baš da se desi da imamo isto, ali može da se desi. Da se isflekaš, da je izgužvano, da... Eto. Uvek treba imati... Pametna žena uvek ima rezervu. Tako je. I cipala, i haljine. Čekajte, kako sad to da shvatimo? Kako hoćete? Dakle, biti mudar, u svakom smislu. Biti mudar, tako je, i misliti na sebe. I ono što je zaista vas pratilo kroz karijeru jeste taj seks simbol. I ostali ste jedan od seks simbola na prostorima nekadašnje Jugoslavije. Jel vas ikad, ajde upotrebit ću reč titula, jel vas ikad opterećivala? Pa nije me, prosto ja nisam bila ni svesna. Kad ste postali svesni toga? Da imate taj neki seksipil koji ne bojite se da ga pokažete. Pa mislim, dupla škorpija. Da. Pa, tako zrelijim godina sam ga postala svesna. Ja sam tu negde bila i žena i dete, i naivka, i zavodnica. Prosto, čini mi se da mi je takva priroda bila. Neko me zove. Zvoni telefon. Zvoni. Ali sam stavila na silent. Dobro. Sad ću da ga isključim. Šta sam vam htjela reći? Pazi, bilo je toliko lepih žena, lepih devojaka. Ja samo kad se setim Alme Ekmečić, pa ću padnem u nesvest koliko je bila lepa. E, ovo je ta moja grupa Trag. Trag. Eto, nas šestoro. Moje ogledalce. Ovo su 70. godine. 70. Kraj, boga mi kraj. Onda je ovo pesma možda sa Subotičkog festivala. Ovo sam ja već u bljesku svoje karijere. I kako je bilo tada u bljesku karijere? Evo, baš kad pomenjamo sad... Pa nije se moglo proći ulicom. Niste mogli uopšte da prođete ulicom? Pa, od koga? Kreneš jedan korak, već te opkole, daj autograme. Tad su se autogrami davali, da. Tad nije bilo selfija. Ali tada isto bilo to da vam udale kompliment, da vam priđu, kažu? Tako da ne. Više žene ili muškarci tada? Pa, više muškarci, zato što su bili zagriženi za Loto. Loto je bio mnogo popularniji nego danas i mnogo su bili veći fondovi, što je bila velika Jugoslavija. Tako da, onda dajte nam brojeve. Pa, mislim, od brojeva mi se vrtalo u glavi i ja sam u stvari samo 4 godine radila Loto i bila Loto devojka i onda sam digla ruke i kažem, ljudi, ja više to ne mogu da podnesem. Popularnost? 4 ista pitanja. Šta će da bude u utorak? Je li ono stvarno, je li ima mučke i ajde da podelimo kada dobijem? Da kažete brojeva pa da se dogovorimo. Da, 1000 puta dnevno, puta 365 dana i to ti stvarno stvori više jednu konfuziju u glavi. U stvari ja nisam želala da budem samo Loto devojka. Mada sam u te 4 godine mogla da radim šta hoću od popularnosti i snimala sam i ploče i snimala sam i te lepe komedije i Ćao inspektore i Žikinu dinastiju. To je bilo jedno ludo vreme, jel? Sve mi je to Loto omogućio. Ali mi je
u isto vreme i smetalo, jer sam bila svesna nekih svojih drugih talenata koje hoću da pokažem i da se na njih fokusira. Mislite na pevanje, naravno, na grupu. Da, na pevanje. Ali postoji nešto od te tri stvari da najviše volite? Dakle, gluma, pevanje i voditeljstvo. Ali možete nešto da izvedete? Pevanje, muzika pevanje. Moja... Prva ljubav. Da, najveća ljubav. Evo sad upravo i gledamo neke omote. Bili su neki omoti sa kaseta. I evo vas dogledam, zaista, evo pomenuli ste i taj Loto koji je definitivno obeležio vašu karijeru. Vi ste verovatno i dan danas na ovim prostorima, opet kažem, najpoznatija Loto devojka. Jeste obeležilo vašu karijeru. I nekako kažu da u show biznisu žena bi trebalo da ima neku vrstu zaštite. Kako bi... Ajde, da tako kažem, bila mirnija u ovom poslu. Evo, vi me ispravite ako grešim. Kad kažem zaštita, mislim na nekog muškarca u svom životu. Da li je to partner, da li je to brat, da li je to otac. Jeste li vi pronalazili tu zaštitu ipak u sebi, da ste možda nekim svojim stavom davali do znanja, a ne, dalje nećeš moći? Kako ste se nosili sa tim? Moram da kažem da muškarci, moji emotivni partneri, moje ljubavi, da mi nisu pomagali. Nisu vam pomagali? Ne. Što je možda i normalno. Ko će pored sebe da ima ženu u koju svi gledaju i bulje? Uđeš u kafanu, oni... Pitaju mene, izvolite šta ćete, a njega niko ne gleda. Mislim, nije to prijatno za mušku sujetu i za mušku prirodu, jel? Pa onda, u ono vreme, mi smo ipak svi skromno živeli, a ja sam zarađivala pa bar 10 dobrih plata svakog meseca. Mislite, u to vreme 10 prosečnih plata? Na to mislite? 10 dobrih plata, da. Na mesečnom nivou? Na mesečnom nivou, nekada i više. Pa putujem, pa me nema, pa odem u Ameriku, pa me nema mesec dana, pa odem u ondašnji Sovjetski savez, pa me nema 3,5 meseca. Ko će to da trpi? Niko. Ali ko mi je najviše pomagao? Bila je moja mama. Moja mama kada je otišla rano u penziju, imala je mnogo slobodnog vremena, imala je dovoljno energije i mentalne i fizičke, i koja me uvek savjetovala. I šta da obučem, i šta se dobro slika. Nikako ne crveni karmin. Crveni karmin ti ne stoji. Zašto? Zato što mi ne stoji. A ja sam volala crveni karmin. Ja... Kaže, izgledaš ko majmunovo dupe sa crvenim karminom. Dobro, mama uvek. I sve je bilo u pravu. Da. I uvek istakni struk. I nemoj mnogo da se smeješ. Rekao, pa mama, šta ću, moram da se smijem. Smeji se, kako se glumice, kako se mama glumice smeju? Pa evo, stani pred ogledalo, pa. Kaže, smeješ se, boga, ti sva 36 zuba ti ili 32 ti izađu napolje, mislim. To nije lepo. Tako da, ona mi je bila najveći prijatelj. Moja majka mi je bila najbolji menadžer. Niko nije umeo da mi napravi takvu gažu kao ona. Meni se nešto bude žao da im lupim cenu. I ona preuzme onda... Zatim da romantički, pa znate što, pa to tako mora. I sve bude u redu. I često je sa mnom putovala, pravila mi društvo. Znate, sam pođe recimo dečko i vraćamo se tako sa neke svirke. Napolju magla ne može da se gleda. A on... ugasi muziku, kaže, smeta mi, moram da spavam i pusti grejanje na najjače. I ti, mančićka, vozi po magli do zore bele da bi on spavao. Možda sam birala pogrešne muškarce. Mislite to? Verovatno. Kad vraćate film? Verovatno, da. Šta ste naučili iz tih odnosa? Pa, znaš, što sam starija, vidim da u stvari nikada neću naučiti. Da će ti odnosi, sve smo kao mi... Ja stvarno verujem da smo mi potpuno isto sazdani. Ali da se neki kvrc desi kad se spoji muško i žensko i onda se uopšte ne razumemo. Ja sam mislila da mi je muški rod potpuno blizak. Da ih razumem. Da razumeju oni mene. Ma kakvi?
Oni su se možda samo pretvarali da me razumeju, da bi me dobili. Kada govorimo o kolegama, u mnogim zaista, to jest sa mnogim velikim imenima tada imali ste priliku i da sarađujete i da gostujete u emisijama sa najboljima, zaista i sa najvećima, da sad ne nabrajam, ne bih voljela nekoga. Pa evo, videli ste fotografije, tu je bio i Milovan Ilić Minimaxi i Oliver Mlakar. Bilo je... Radila sam sa Vesnom Zmijanac, sa Halidom Bešlićem, sa Tomom Zdravkovićem, sa Milkom i Živanom Saramandićem, sa Mirkom Stojanovićem, sa glumcima, sa indeksima, sa Hankom Paldum, sa Majom Odžaklijevskom, sa Mikijem Jevremović. Miki Jevremović me je uveo u svet profesionalizma. Pretpostavljam da ćete mu onda zauvek biti zahvalni na tom. I jesam mu zahvalna. Desilo se da na jednoj hit paradi moja grupa peva prateće vokale za njegovu pesmu Kako ti je ime, devojčice. Ja sam se tu njemu dopala i sem što sam Valjevka i što je Valjevo iznedrilo tih nekih... Jeste, mnogo ima umetnika iz Valjeva, zaista. Da, da, da. I pevača, i glumaca, i voditelja, zaboravila sam Miću Orlovića, sa njim sam radila. I učila sam od najboljih. I znate što me zanima? A sam bila pametna, nisam mislila da sve znam. Sad svi misle sve znaju, pojave se jednom na televiziji i sve znaju. Da. Dobro, to su sad... Prekinula sam ti. Nema veze, ne, taman posla, nego ja sam htjela da pitam šta pamtite, je li vam dao Minimax neki savjet? To me zanima i zanimljivo je to što ste zaista pratili na turnejama Tomu Zdravkovića. Jel postoji nešto, neki detalj iz tog druženja, iz te saradnje koji možda niste ispričali, a podelili biste sa našim gledalacima? Od Miće Minimaxa sam dobila fantastičan savjet, a to je mala pamet u glavu i dupe uz zid. Tim rečima. Ja nisam upoznala ni do tada, ni nadalje čoveka koji je bio toliko duhovit i koji tako brzo misli. Ja sam pokušavala čak nekada i da ga kopiram. Ma kakvi? Shvatila sam da ja moram da nađem svoj stil, da nađem svoju neku caku, ali smo divno putovali zajedno, divno sarađivali, volili da jedemo, da pijemo, da se šalimo. Super mi je bilo sa Mićom Minimaxom. A što se tome Zdravkovića tiče, njega nisam imala priliku bolje da upoznam. Iako sam mu bila gošća na jednoj turneji po Srbiji, on bi dolazio u poslednji čas, odlazio odmah posle toga, tako da, ono, znaš, zdravo i... On izađe na binu, sruši sa sala od oduševljenja i to je to. Prosto mi je neverovatno da ga niste opčinili, jer nekako, evo sad razmišljam, da li postoji muškarac koji, da kažem, nije pao pred vaš šarm? Pa ne znam. Vam nije napisao neku pesmu, posvetio da ima i neka Suzana opevana u njegovim pesmama? Pa on nije, ali napisao je Duško Kuliš. Suza moja Suzana. Jeste. Koji mi nikada nismo imali ništa zajedničko. Ali pretpostavljam da sam bila jedina Suzana u njegovom okruženju. Možda sam ga inspirisala na neki način. Ali ja to smatram svojom pesmom. Prisvojili ste? To je moja pesma, jes. Dakle, ostale Suzane... Da, molim vas. Distanca. Moram da vas pitam nešto o čemu se i danas priča. A to je jedna popularna naslovna strana. Evo, ja pretpostavljam da znate na šta mislim. Pa ne znam. To je naslovna strana za Playboy, o kojoj se i danas govori i danas se komentariše. E, mogla je biti bolja. Mogla je biti bolja. Unutra je bio editorijal mnogo lepši. Nekako je ispala siva. Bilo je mnogo boljih. Da. Vidiš, ima neku sivoću. Ali sve jedno. Vi kao vi dopadate se sebi ovde. Dobro, ja se sebi mislim. To je najvažnije. Kako da se ne dopadam, nikad bolje u životu nisam izgledala nego tada. I nikad hrabrija nisam bila u životu nego tada. To je bio jedan veliki korak ka nekom mom
šta znam, ne mogu kažem nekoj moje zrelosti. Kad nekom imam oslobođenju, imala sam 48 godina u tom momentu, imala sam dvoje dece, imala sam sjajnu karijeru iza sebe. Znači, nisam sad ja započela karijeru playboyem kao Marilyn Monroe. Jednostavno, to je bio trenutak da pokažem žensku lepotu. Ne samo u svoje ime, u ime svoje generacije. Jer neretko mi se dešavalo, kad se meni to dešavalo, mogu misliti, ili sam bila svedok, kažu, babo, jedno, šta hoćeš ti? A žena ima 35 godina, recimo. Da, to je strašno, da. Tako da, to je bila prosto kruna za glavu moje generacije. Za moje drugarice, koje se nisu bavile uopšte javnim poslom, koje su intelektualke, koje su radile potpuno u drugim profesijama, ali to sam uradila za nas. I dočekano na nož, kao da sam ne znam šta, kao da sam serijski ubica. Ne znam šta ljudi imaju problem sa ženskim grudima. Ne znam. Šta je tu sporno, šta je tu... Ne znam. Pritom stvarno su bile divne fotografije i unutra i... Nijednog trenutka se nisam pokajala što sam to uradila. I hvala Duški Jovanić, koja me, u stvari, zahvaljujući njoj, jednom razgovoru sa njom, ja sam prihvatila da se slikam za Playboy. Ona je u tom momentu bila glavna urednica. Da li ste oklevali u bilo kom trenutku? Evo, konkretno kad je stigao taj poziv, kad vam je to bilo ponuđeno, da li ste vagali, da li ste, jo, pa da li, pa ne. Da li je bilo tih momenata da ste bili onako na ivici da ipak odbijete? Bila sam na ivici i odbila sam nekoliko godina ranije, kada je stigao poziv od hrvatskog Playboya. I to su bili onako baš... baš pritisci veliki, velike sume, ali mene nešto bilo sramota, deca mi bila mala, mislim, nema veze. Nalazila sam milion razloga zašto to ne bih uradila. A onda je došla Duška Jovanić i rekla, znaš, ne može to svaka žena da uradi, to rade samo posebne, hrabre žene. Istina. I tu me upecala odmah. Tako da sam rekla, dobro, u redu. I na kraju sam sestru, jednu svoju, moju rođaku, vodila sa sobom na snimanje. Kažem, daj da mi držiš malo strah, da ne bude baš tamo sama. Bila podrška. I onda ste vi to tako... Da. Pa ne, mislim, mnoge naše žene su se slikale za Playboy, ali kao da nisu. Kao da nisu. Ja sam to shvatila istinski. Kao zadatak? Ne, prosto Playboy je Playboy. Ne možemo sad da se igramo mi tu, hoću, neću. Kada kažem zadatak, mislim na tu misiju, da pozirate za sve žene, ovo što ste sad pričali, prijateljice i tako dalje. Da, i nisam imala problem da se skinem. Ekipa je bila fenomenalna. I to je važno. Baš vrhunski profesionalci. I uradi smo dobru stvar. Ja čuvam taj Playboy. Čuvate? Da. Niste uramili? Nisam. Pa trebalo bi, što da ne. Pa čekaj još koju godinu pa ću da uramim. Kada ode mladost i lepota ova, onda ću da uramim i kažem, vidite, to je bila vaša baba. Vaš duh je nešto što apsolutno ne može da ode i ta vaša energija, zaista. Nastavit ćemo dalje sa razgovorom. Moram da kažem i gledovacima i vama, sledi još iznenađenja. Nešto što do sad apsolutno nisu imali priliku ni da čuju ni da vide o vama. Sledi rubrika Ti pitaš, gde vam gledovci naši postavljaju pitanja, a bit će jedna specijalna gošća u studiju, onako za kraj, kao trešnjica na torti. Samo da... Žim vas na ivici stolice. Da vam kažem da me Dragana Katić nije iznenadila, jer ja znam ko su moji pravi prijatelji. Dobro, to svakako. Ali eto, da vide i ljudi kako se... Da, dobro. Dve žene koje su na javnoj sceni, kako mogu iskreno da se druže i da jednoj drugoj budu podrška i vetar u leđa. Idemo na reklame, pa se vraćamo u studiju. Ponovo smo u sceniranju i odmah idemo na sledeći video iznenađenja za Suzanu Mančić. Suzana, gledajte pažljivo.
Pozdrav svima, a najveći pozdrav poljubac i jedan veliki zagrljaj mojoj tetki, mojoj drugoj mami, Suzani Mančić. Ona je jako važna osoba u mom životu. Ono što malo ljudi zna, koliko je ona veliki čovjek, ja bih nekako rekla jedan veliki car. Ona je na primjer mene odškolovala u Beogradu. Ja sam želela da studiram veterinu, ona me je primila u stan, mi smo živjeli zajedno sa njenim ćerkama, mojim sestrama Teodorom i Natalijom, sa psima, sa mačkama. Jedna je definitivno najlepše godine u mom životu. Užasno sam joj zahvalna zato što je verovala u mene i bila neizmerna podrška tokom tih godina. Jako lepe uspomene, uvek nekako moja druga familija je moja draga tetka Suzana, isto tako Natalija i Teodora. Ono što ljudi treba da znaju jeste da je Suzana uvek nasmejana i raspoložena, puna optimizma, isto kao što je vidite na TV-u. Ona je tako i privatno uvek raspoložena je da da savet i uvek je raspoložena za dobro društvo i prijatelje svoje i za svoju familiju. Nekako nekako odiše uvek neizmjernim optimizmom. Hoću da kažem da mi užasno nedostaješ, da uvek pričam o tebi, da jedva čekam da se vidimo, bilo da li je ovdje u Vijetnamu ili u Beogradu, da ponovo budemo zajedno, da se smijemo, da uživamo, da putujemo. Volim te, ljubim te puno. Jedan veliki pozdrav iz Vijetnama. Hvala ti na svemu. E, sad nam treba žminka, ja sam se rasplakala. Mnogo mi nedostaje Nevena, otišla je toliko daleko. Otišla je u Vijetnam, bog te video, devojka sama. Našla preko interneta posao, našla smeštaj. Završila vize, sve za 3 nedelje. Ja sam je vozila tamo za apostilu, u ovaj sud, u onaj sud, u ono ministarstvo. I ode dete. Ona je dete, ona je sad napunila 30 godina. Dobro, mlada žena. Mnogo sam je zavolela. Zato što je... Pa znači, ona je jedinica. Odrasla u Valjevskom Tršnjaru. To kao da si odrasto na Dedinju u Beogradu. Ali ta energija, ta samodisciplina, ta ambicija, to organizovanje vremena, ona je sve na vreme završavala. Ona je obišla pola Evrope sa svojim drugovima i drugaricama na osnovu nekih studentskih popusta i tako dalje. Ona je snažno uticala na moju decu. One su sličnih godina. One su moje razmažene. Nema tu šta. Razmažene. I dolazi jedan vetropir. Dolazi sa 2 gitare. Bas gitara i obična gitara. I ove moje 2 ovako. Ali onda pred sobom imaju model jedne vredne, odgovorne i dobro organizovane osobe. I tako su međusobno uticale jedna na drugu po svim pitanjima. I mnogo nam je da, nedostajala nam je strašno kad je otišla, ostala jedna velika praznina iza nje. Velika praznina, ali hvala Bogu imamo video call, imamo Skype, imamo sve. Naravno da najviše nedostaje njenoj majci koja je momentalno kod mene ovde u Beogradu. I sad bi moja Verica plakala ovde. Baricu bi napravila od plakanja. Dakle, bit će emotivno kada... Da, i hvala vam. Kako ste uopšte iskopali Nevenu? Ne, Nevena Stefanović, koja je sada u Danangu.
u Vijetnamu, ima svoju ovaj, kliniku veterinarsku. Svaka čast, zaista. Svaka čast. Hvala mnogo. Hvala još što je poslala ovaj video ekskluzivno za sceniranje. Da. I što smo nekako videli, uvek vas zaista, Suzana, gledamo nasmejanu, vedru, delujete kao žena koju apsolutno ništa ne može da dotakne, ali eto i Suza. Eto i Suza, to su više suze, onako radosnice. Radosnice, naravno. Nadam se da ćemo se skoro stvarno i videti i zagrliti, ali naravno ono što ona nije želela da kaže, to je da kad ja grdim svoju decu, ona se zatvori u svoju sobu i kako miš čeka da prođe oluja. Kaže, Joljova tetka, opasna. Evo, sad kad dolazimo do vremena sadašnjeg. Do vremena sadašnjeg. Ja moram da dođem da se odmorim od braka da budem u Beogradu. Upravo to. Dakle, ova relacija Beograda-Tina sa vašim partnerom Simeonom, kog svi od Milošta zovu, kao i vi, evo, javnost. Ja ga zovem Sima. Sima, a javnost ga oslovljava. Ovo je Simica. Ali vam to smeta, evo sad kad sam to pomoći. Pa dobro, mislim, nije baš adekvatno. On je čovek u godinama da bi bio Simica. Ali, ovaj... Znate kako, da smo se nas dvoje upoznali kao momak i devojka, ja bi verovatno otišla u Grčku i ne bi se vraćala, pretpostavljam. Ali ovako, ja u zrelim godinama sa decom, sa familijom, sa prijateljima, sa karijerom, ja sam pomenula imovinu, ja sam sa imovinom, sve to ovde. I šta sad sve ja to treba da ostavim i da odem tamo. Tamo nemam nikoga, samo njega. Tako da na tom tasu stalno vibrira onaj jezičak. I shvatili smo, drugo, on je čovek koji radi, on krvavo radi. Od ujutru do uveče. I ja bi verovatno poludela tamo. Od dosade. Tako da, u stvari, on je mene od početka dobro procenio i rekao, znaš, Mancic, ja sam odmatala da se udajem za njega, hteo je i on. Ali onda kada je razmislio oko Mancic, šta ćeš ti da radiš ovde? Tebi će biti dosadno i posle 6 meseci ćeš da me ostaviš i ja ću se ubijem. Tako je rekao. Tako je rekao. Mancic. Mancic, da. Kako vas danas oslovljava? Isto Mancic. Isto Mancic. Ela Mancic. Ela Mancic. Ti kanis Mancic. A ljubavi, draga ili već kako ide? Pa dobro, posle 20 kusur godina, ljubavi, draga, mislim, volimo se mi, ali baš ne na taj način kao kad smo bili baš onako mladi i potpuno ludi od ljubavi. Sad je to već jedan onako, jedan bračni odnos. Volimo se, poštujemo se, možda nam nekad zafali romantike, ali, Bože moj, život je takav. Život je tak. Evo, sada kada smo došli upravo do vašeg braka i do Simeona, mogu slobodno da kažem da imamo još jedno ekskluzivno iznenađenje. Pa, hajde da pogledamo video i onda komentarišemo. Da, vidimo. Hello from Cafe Femenino Greece. I'm Clara and Susanna is my kuma. Pozdrav iz kafića iz Grčke. Ja sam Claire i Suzana je moja kuma, moja prelepa kuma. Volim je do neba. Šta da kažem o Suzi? Ona je sve. Prelepa je, talentovana, pruža ljubav i nikada ne kaže ne. Veoma je zahvalna kao osoba, sve radi iz ljubavi i za mene je ona nezamenjiva. Svaki put kada pomislim na nju, to je iz velike ljubavi. I naravno, ona je uvek raspoložena za poziranje i fotografisanje i uvek me savetuje kako treba da se namestim da bih dobro ispala na fotografiji. Volim te, Suzi. Dakle, volite da se fotografišete, da, volite da pozirate, da objašnjavate svoju kumu uvek kako treba da stane, ispred objektiva. Da. Ona je jako jedno lepo, dobro, pametno, vredno stvorenje i ovaj, njen muž je u stvari venčao mene i Simeona. Tako da smo mi kume. Da. I srećom sad živimo jako blizu, tako da imamo stvarno sve uslove da se lepo družimo. I ona je
mi često putujemo zajedno. Zato pričao o fotografisanju. Ja ne znam koliko smo novih godina proveli zajedno negde u Francuskoj, na Mauricijusu, u Škotskoj, u Italiji. Gde sve nismo bili? I onda naravno fotografišem se i kažem, Clary, watch me. Ona mene imitira. Da. I ona mene voli, smatra da sam jako duhovita i da smo crkavamo od smeha. I lepo je kad imaš sa nekim da se smeješ i kad pored sebe imaš ženu koja ti ne zavidi i ti ne zavidiš njoj. To jest, samo možemo da budemo iskreni prijatelji ako smo približno istih interesovanja, osobina, uspeha na društvenoj lestvici, ako smo ostvarene žene. Istina, i slažem se da. Sa tim. Moram da vas pitam, jer je to meni bilo interesantno, kao što rekao smo, sa Simeonom ste 22 godine. Da. Ali predno sigurno 7 godina u jednom intervju vi ste rekli, evo ja sam zapisala da bih citirala, baš kada je bilo reč o tome da li ćete se tada, kad ste počeli da se zabavljate, da li ćete stupiti u brak, da li ćete staviti svoj potpis i to tako ozvaničiti. Simeon vam je rekao da se venčate, da taj brak ne bi dugo potrajao i da biste vi bili nesrećni, ali eto, ipak u julu te 2018. godine izgovorili ste sudbonosno da. Pa mene sad zanima gde on pronašao tu hrabrost da vas ipak zaprosi, iako je prethodno mislio da vi nećete biti srećni u braku. Ko ti kaže da je on mene zaprosio? Ja sam njega zaprosila. Kako je to izgledalo? Pa ne znam kako. Sigurno da nisam klekla s prstenom, ali sam rekla, aj, stvarno, krajnje vreme da se venčamo. Vreme prolazi. Šta sad ovo znači? Drugo, javnost u Srbiji je bila jako radoznala oko toga da li sam ja udata, da li nisam udata, da li je on oženjen da ima ženu koju plaća da bi joj dozvoljavao da živi sa mnom. Mislim, to su takve nebuloze bile. Naravno da svaki ima prava da živi po modelu koji mu odgovara. Ali ja sam uvijek bila za brak. I tako smo se mi na kraju i venčali. U čemu sam ja ovo nešto? Ovo je neka, da kažem, bluza i pantalone. Da. U crvenom. Da sluti na radost i na ljubav. Na radost, jest. Jel mu sugerišete kako da se obuče? Jel mu pomažete u tom smislu? A ne. On je jedan muškarac apsolutno i 100% spreman da živi sam. On svu logistiku ima i ja volim da odem tamo, ne moram perem, ne moram kuvam, ne moram čistim. Sve to rade drugi. Ali to kako će se on obući, taj poslovni svet ima prosto svoj dress code. I to se zna. I zna se gde on kupuje svoju garderobu i kako to treba da izgleda, kako izgledaju kravate. Ja sam mu samo jednom kupila kravatu i videla sam se napravila užasnu grešku. Drugi put gledam, kaže, Mance, koja bi ti se dopala ovde? Ja kažem, ova, a on kupi onu tamo. Mislim, uopšte ne mogu da mu potrefim ukus. I zašto bi? On voli lepe knjige, voli muziku, tako da, eto, uvek se nađe odgovarajući poklon kada su neki praznici. Da ne omašujem više sa garderobom, a da mu sugerišem, pa nema šta da mu sugerišem. On sve zna i nije dete. I možete da kažete da ste srećna žena i da ste u tom smislu. Da ne ureknem. Dobro. Da ne ureknem. Stvarno sam imala sreće na početku, uopšte nisam imala ideju kakav je on čovek. Jer je bio suprotno svemu onome što je mene ovde okružavalo. I stvarno sam imala sreće. A imao i on, Boga mi. Pa recite lepo. Da. Nego šta, kao što rekao, evo mislim drugi put u emisiji, da ne budete skromni. Da. Ali evo, Suzana, kao što sam rekla, vi ste dama koja odiše nekim dostojanstvom i tako ste se nosili u apsolutno svakoj situaciji koja vam se našla na putu, koja god da je bila neka prepreka. Ne mogu da se ne dotaknem te teme, jer činjenica da ste bili, ajde, upotrebit ću izraz, na stubu srama. I mislim da to nije bilo fair, ako evo ja kao žena mogu da kažem, jer uvek je nekako žena na stubu srama, ne muškarac. Mene iskreno onako zanima kako ste se vi nosili sa tom situacijom. Mislim da znate na šta mislim. Pa prvi put u životu mi je pala na pamet da se ubijem, recimo.
da me nema. Ne da se ubijem, nego da me nema. Da mogu da se probudim za 20 godina. Ali naravno, život ide dalje. Isplačeš se, iskukaš se, izvrištiš se. Da te niko ne vidi, ni tvoja deca da ne vide. I digneš glavu. Duboko udahneš, duboko disanje je jako važno u svim kriznim situacijama, to da znate. I zakoračeš na ulicu. Da te čekaju različita iznenađenja, uglavnom neprijatna. Ali to je iza mene to je bilo pre mnogo godina. Jeste. I eto, čovjek kad bi znao gde će pasti, on bi legao. On bi legao. Ili legao, dobro. Tako je. I danas... Churchill, kada su ga pitali čemu da zahvali svoje dugovečnosti, on je rekao, znate šta, uvek kad sam imao priliku da sednem, ja bi legao. Eto, to je upravo o čemu ja govorim. Vi nekako sa jednim osmehom, naravno i s ove vremenske distance, govorite o svemu tome, iako to u tom trenutku, naravno, za vas... Da, dosta je bilo plakanja. Dosta je bilo plakanja, da. I evo, šta ste, da kažem, sada kada gledate na to, šta kažete sebi, ajde da tako kažem? Jel se potopšete po ramenu i kažete sebi, bravo Suzana, kako si se nosila sa tom situacijom? Znaš šta, ja imam dvoje dece. Oni su tad bili deca. Da. Tinejdžerke zapravo, je li tako? Tinejdžerke. I hvala dobrom Bogu da smo svi mi ostali normalni. Hvala Bogu da sam ja ostala zdrava i da smo sve to preživjeli. Da je bilo lako, nije bilo lako. Da je bilo odvratno. Bilo je odvratno. Da ću ikada saznati ko mi je tada radio o glavi, neću saznati nikada. Sad sam htjela da pitam, da sam gledala i slušala vaš intervju od pre 7-8 godine i tada ste u njemu rekli da i dan danas niste saznali nikada, jer je o prvom snimku ni o drugom, odakle je to poteklo. Mada, zaklala se zemlja raju, sve će se saznati nekada. Ali biste voleli da saznate, ali bi vas to smirilo, da kažem? Ako uopšte mogu da upotrebim tu reč. Svaki ovakav razgovor me ne smiruje, vrlo me on ne spokojava, jer svi mi želimo da potisnemo loša sećanja. Šta bi mi sad to već značilo? Da li da ga ubijem? Da li da ga prebijem? Da li da ga pljunem? Ili da se jednostavno okrenem i odem i kažem, da li je moguće? Jer nikada nije onaj na koga sumnjaš. Nego neko na koga nikad nisi posumnjao. Da vidimo šta su to gledalci. Ja znam da su zanimljiva pitanja i to uvek jeste tako kada stignu od naše gledalce pitanja. U okviru rubrike Ti pitaš, idemo na džingl, pa idemo na pitanje. Šta ćete raditi u penziji? Ta čuvana penzija o kojoj se priča. Da. Pa evo, ja se spremam. Spremate se polako. Da, spremam se za penziju zato što sam i zaslužila. Znaš, kao šta, kako u penziju? Pa što ne bi išla u penziju? Kao svaki normalni građanin ove planete, jel tako? Ja imam radnog staža od 1.1.74. godine. Mnogi se ovde nisu ni rodili, niti su bili u petogodišnjem planu u to vreme. Tako da sam se ja naradila, bila sam uvek slobodni umetnik, plaćala svoje doprinose. E, sad kao prava perućanka, ja kažem, sad je vreme država meni da vrati. I poslednje pitanje u ovom nizu i onda idemo na goste iznenađenja da vidimo šta je to ti pitaš. E, ovo je zanimljivo. Koga niste uspeli da ugostite, a voleli biste? S kim biste snimili duet? A s kim izazovne scene za potrebe neke uloge? Eto, pokrili su sve i voditeljstvo, i glumu, i pevanje. Koga bi volala? E, verovala ili ne? Suzanin izbor, moja emisija, ide 7 godina. Ja 7 godina se natežem sa Lidijom Vukićević. Ma je li moguće? E pa kažem, pa dobro, pre bi Ana Brnabić došla u moju emisiju nego ti, ali da stalno nešto zauzete, ali kažem, 7 godina, jesi ti svesna toga? A mi se volimo i poštujemo ovako i lepo družimo. Pa kažem, šta da radim? Tako ispadne. Ima puno ljudi koje bih volila da ugostim. Volila bi neke pisce.
Miodrag Majić, Ostrvo pelikana. To je poslednja knjiga koju sam pročitala i tako me snažno dodirnula. Čovjek je inače sudija apelacionog suda. I jako bih volela da mi bude gost. Sad, da li će hteti ili ne, vidjet ćemo. Ali prosto to su neki ljudi sa kojima možeš da pričaš o nekim stvarno neobičnim stvarima. Jeste. Da. Pročitaj tu knjigu, Hoću. Ostrvo pelikana, jako je zanimljiva. Hoću. Što se tiče dueta? Što se tiče dueta... Da li bi to bila žena ili bi bio muškarac? Volila bih da snimim duet sa Teodorom Kunić. To je moja čerka. Znam da, pa znam, zato sam si iznenadila, ali znam da dobro peva, to da, sam čula u jednoj dobro emisiji. Dobro peva, sjajno komponuje i piše tekstove. I batalila je pevanje. Ali eto, nikad se ne zna, kako sam ali rekla. Nikad se ne zna. A od, da kažem, velikih zvezda, pevača, pevačica, postoji neko? Pa volila bi sa Harisom Džinović. Dobro, to bi bio izazov. To bi bio izazov. Da. To bi bilo zanimljivo. Da. I da odgovorimo na ovo, s kim biste snimili izazovne scene za potrebe neke uloge? Ja treba da ga izazovem na dvoboj, dvoboj. Ili šta? Pa sad, dobro, da, ta reč izazovno može da se čita na razne načine, ali pretpostavljam na šta je taj neko mislio. Pa, nama nisakim, veruj mi. Nisakim? Nisakim više. Trebalo je da imamo izazovne, jednu izazovnu scenu, Radoš Bajić i ja u selo Gori. Dobro. I sad čita moja Natalija, kaže, stavio je ruku na bedro. Mama, šta je to bedro? Kaže, pa to je ovo ovde. Šta ima on tebi da stavlja ruku na bedro? I ne zbog Natalije Kunić, nego eto, pošto to ipak bila porodična serija, ta je scena izazovna otpala. I meni je pao kamen sa srca. Bilo bi mi lakše. Dakle, ne biste se upuštali u tako pa, nešto. Mislim, sada ne. Sada ne. Onda sam i bila spremna i pripremila sam se psihički, kako ću, šta ću. Ali mi je laknulo kada je scena otpala. Dobro, onda smo odgovorili na sva pitanja. Da. Idemo na džingl i onda ulazi gost ili gošća iznenađenje. Možda čak i moj omiljeni deo u emisiji jeste onaj kada dolazi gost iznenađenja. Možda će to ovoga puta biti gošća. Ne znam, vidjet ćemo za 5, 4, 3, 2, 1. Jer gost može slobodno da uđe u studio. Emisija Sceniranje. Aha. Pa dobar dan. Mio Vuku. Jao bre, Natalija. Ček, Natalija. Možemo. Zdravo, dobrodošla. Napokon, uvek nešto preko telefona. A evo sada, eto ko je... Moja mlađa čerka. Mlađa čerka. Razmažena mlađa čerka. Razmažena. Zabavno je našvalila malo pre. Jeste, tako je bilo. Dobrodošla. Hvala. Pa znaš da je bila i Nevena? Pa ko ti je organizovao Nevenu Majić? Eto ga odgovor. I Nevenu Majić. Glupa mama. Nije dobra mama. Kasno paljenje. Mi možemo na ti, tu smo negde. Mi smo već na ti. Mi smo već na ti zapravo. Kako si? Fenomenalno. Ja bih rekla da si ti jednog onako slobodnog duha, baš kao i mama. Nisam imala priliku da upoznam sestru, to jest stariju ćerku, ali rekla bih da si ti negde upravo po karakteru bliža Suzani. Jel to istina? Već smo copy-paste. Copy-paste, dakle nisam pogrešila. Ali onda ona kaže, nije meni lako sa vama. Rekao, pa ni tvoj majici nije bilo lako s to. Jel to zapravo ono što nam majke govore? E, vidjet ćeš, imat ćeš jednog dana svoje dete, pa ćeš vidjeti kako je to. Pa to je neizbežna rečenica. To je neizbežna rečenica. Mada ja je često ne izgovaram. Prosto da ne ureknem. Da ne ureknem. Ali, eto, Natalija je likom veoma na mene. Ja kad gledam svoje stare fotografije i drugi trgnu se kao, ju, ista Natalija. Tako da, po karakteru, ona je blizanac. Pa se nekad nas troje silno posveđamo. Nas desetoro. Nas je onda sad jedan, dva, tri, četiri, petoro, jer sam ja blizanac. Ti si blizanac, zato se vas da dobro razumete. Skroz. Ali jedino škorpijetina jedna može sa blizancem da izađe na kraj. O da, i to dupla. Da, da. I ima Natalija tu neku crtu i avanturističku, i spontanu, i emotivnu. Na mene. Na mene.
Svi vole tu crtu dok ne stupi na snagu. Da. Onda svi pa, da. Ali i kad stupi na snagu i kada sam ljuta, ja onda prepoznam sebe u njoj. Uh-huh. A koji su to trenuci kada baš prepoznate sebe u njoj? Evo, pitanje pa za obe. Pa kaži ti, nemoj ja sve da pričam. Ja? Pa ja ne znam odakle da počnem, a ne znaš koliko želiš da ti izglami. Šalim se. Pa ne znam gde se prepoznamo. Svaki dan, što god da uradimo, imamo slične reakcije, imamo sve slično. Uh-huh. Tako da nikada... I ti sukobi se dese jer smo dve strane istog novčića. Da, da. A kako je onda kada se zapravo spojite vas tri, kada je tu i starija ćerka? A, Teodora, ona je učiteljica. Ona svima nama drži slovo. Ona je vama mama. Ona nama drži slovo, da. I razmatra naše greške i šta mi treba da radimo. Kao to da stvarno tako? Ne proveličavamo ni malo. Da. Malo smo ga i smanjili. Mada je sjajna, mislim, sjajna je Teodora. Ali je drugačija, prosto. Ona ima tu neku dominantnu crtu i tu želju za savršenstvom i nepogrešivošću. Pa ko je danas savršen i nepogrešiv? Niko. Evo, čak ni ja nisam. Eno je Teodora. Jeste, Teodora je. To, nažalost, iz opravdanih razloga nije bilo mogućnosti da prisustvuje i da bude konkretno u emisiji sa nama ona u studiju. Radi. Ona radi, da. Tako da je opravdano. Ali mi smo slobodni umetnici. Mi radimo posle. Ali hoću da se dotaknem i toga. I to je jako važno. Studiraš fotografiju. Ja sam diplomirala. Diplomirala si zapravo na Akademiji umetnosti. Da, kameru i fotografiju na Alfa BK univerzitetu. Diplomirala sam pre možda dve godine, imam radnog iskustva i na setu i snimam za moju majku. Ali sam počela i da ilustrujem i evo baš od ove godine onako krenulo me, uradila sam jednu koricu za treću knjigu Metija Kamberija. Sada sam ušla u jedan posao sa časopisom Borbe za njihovu stogodišnjicu, evo izašlo je... Ili smeš da kažeš? Par billboarda. Izašlo ono, drugo da. Još ne smem, čekam 19. Treba da bude, treba nešto veliko sa ono da se desi, ali ne smem da pričam. Pretpostavljam da je mama ponosna. Jer nekako je krenula vašim stopama u redu, nije glumica, pevačica, voditeljka, ali jeste u sferi umetnosti. Pretpostavljam da vam je drago zbog toga što imate kako neku vrstu naslednice. Nije samo to. Da li će ona biti moja naslednica ili neće, ili... jako je bitno da mlad čovek pronađe sebe, da pronađe svoj put i da hrabro njime krene i da oseti blagodeti svoga uspeha. Mm-hmm. I da kaže, ta vrsta ponosa i te satisfakcije profesionalne je neizmerno važna. I zato mi je milo. Ja nikada nisam imala crtani zeca. Da se razumemo. Recimo je Teodora božanstveno slika. Ona radi sa uljem i platnom, a Natalija crta. Da, ilustrujem. Možeš da zamisliš koliko je bilo oduševljena kad sam diplomirala i rekla, mama, ja sad hoću da crtam. Krala se krsti. Verovatno je bilo, sine, kako ćeš da živiš od toga? Verovatno je bio taj komentar. Mislim, niko se nije neba najeo pretjerano od umetnosti, ali ajde. Ali ajde da probamo. Da. Neki da, sa srećom da. U tome. Da. Sad nekako, da kažem, kliše pitanje, ali kakva je Suzana kao mama? Hajde da je upoznamo iz tog ugla. Mi smo odavno nekako izašle iz tog... Idem ja, vi pričajte. Mi smo odavno nekako izašle iz tog odnosa kao mama i ćerka. Ja sad više smatram da ona me i najbolji prijatelj. Jer ona je osoba koju mogu sve da kažem, da se ne bojim da li će neko da me osuđuje, da li će da reaguje ovako ili onako. Tako, a ko će da te osuđuje nego ja? Hvalim te, ženo, hvalim te, sarađuj. Ali stvarno, mislim, izgradili smo neki odnos da mogu i da se, možemo i da slavimo, i da plačemo, i da se kritikujemo. I da se svađamo. I da se svađamo. Ume da leti perje kod nas. Ona je zaboravila da kaže da sam ja blizanac škorpija, tako da imamo jedan kleš. Da. Svađamo. Da.
Ali mislim, pa evo, nakon... pomenula sam da Nevenka je nas u kući bila stalno uplašena, kad čuje da ja vičem na Nataliju, uglavnom na Nataliju, zatvori vrata od svoje sobe i ne pojavljuje se. Nevenka, ako se neko sad uključio, sestričina, je li tako? Sestričina, o sestričini da. Govorimo. Da. Evo negde za sam kraj, Natalija, šta bi poručila mami, šta bi, evo, joj rekla ovako javno pred gledaocima da svi čuju, što bi se rekla? Čekaj, me to ja da sam majka... Ja da sam majka, evo, ja bi sebi odmah uplatila 10.000 eura na račun i rekla, sine, putuj, mlada si u najboljim godinama, idi vidi sveta, pa se vrati. Pa ti si dovoljno sveta videla za svoje godine, šta hoćeš? Šalim se, šalim se. Natalija je rođena u Moskvi, ona je Moskvička. I ovoga leta, je li tako? Ovoga leta. Da, letos. Da. Letos smo otišli, jer je Mosku napustila kao beba, nema pojma, nema nikakva sećanja na taj deo svog detinjstva. I onda smo Simeon i nas dve, trebalo je i Teodora, ali je morala da radi, stupila na novi posao i nije mogla da traži slobodno. Otišli smo u Mosku i obišli sva mesta njenog detinjstva. Gde smo živeli, gde se rodila, u kojoj bolnici i u kojoj crkvi je krštena. Bilo emotivno? Jako. Jako emotivno. I mislim, mi smo sve to obišli u 5 dana. Nemaš ti ni vremena ni da procesuiraš, ni da ti se slegnu ono, svi utisci dok se vratiš u Beograd. Ali to mi je baš značilo. Verujem da jeste. Pa to si prosto morala da doživiš. Napokon sam se osetila kao, ej, da. Ovde si se rodila, znaš, da. Napokon vidiš. Da. Tako da. Prelepo. Hvala, majka. Zaista ste divne, imate divan odnos koji, rekla bih, ne viđa se toliko često. Pa sad, ne znam. U današnje vreme su uopšte ti porodični odnosi jako poljuljani, ljudi su nesigurni, nemaju vremena, umorni su, deca su stalno, pa i roditelji na tastaturama. A, ne znam, mi pričamo, mi ručamo zajedno. To su bitne tradicije, da? Da. Ja njoj donosim čaj ujutru, pošto ona pušač. Pre nego što zapališ prvu cigaru, popi čaj, molim te. A ti za mamu, šta umeš da uradiš? Ja sam mamin potrčko. Ako se ne zna sve što mama ne stigne u toku dana, ja stižem. Yes. Mislim, nas dve i živimo zajedno. Ona i radimo račune. Zajedno. Njenim parama. Dobro, da. Pa dobro, odeš pa čekaš u redu, to je velika stvar, velika pomoć. Tako da, sve što treba da mi pomogne, ona mi pomogne. I dragocena mi je u ekipi prilikom snimanja. Evo vidiš, uvek sedimo na nekim, mislim, ovo je fenomenalno za dnevni boravak, da se ti zavališ, da gledaš TV, da grickaš nešto, ali kad ti treba da snimaš, i to mi za jedan dan snimimo po 3-4 intervjua. Znači, treba da sediš kao strela, kao da si progutao oklagiju. Ovi muškarci uopšte ne vode računa o tome. Imam dva snimatelja, ona je treći. I ja hvatam Suzanu i ovdje imamo govor tela. Ovo znači ispravi se, ovo znači raskrsti, prekrsti noge. Da, namesti bluzu. To su neki... Brinemo jedna u drugu. Televizija se gleda. Jeste. I ti moraš da obraćaš pažnju na te vizualne momente. Muškarci, ba kako? Oni ne primećuju da slomim nogu, da dođem u gipsu, oni ne bi primetili uopšte. Ja bih samo rekla da ste vi njima verovatno uvek lepi, pa kako god. Noga ovako ili noga onako. Voljda. Voljda. Jeste, kako nije. Divno, zaista, i mislim da lepo završavamo ovu emisiju koja je o vama, o vašem životu. I kako sam rekla, jeste trešnjica na torti, jer deca jesu suština. Žao mi, opet kažem, što nije tu i druga ćerka, ali nema veze, znam da će gledati. I opet rekoh, opravdano je bila odsutna. Ali svakako vam hvala i što ste izdvojile vreme. Natalija, hvala ti i za svu pomoć oko iznenađenja. To si bila ti. I zbog tebe smo i saznali neke nove ekskluzivne stvari o Suzani, upravo u sceniranju. Suzana, vama takođe hvala na poverenju i što ste tako nesebično otkrili neke detalje koji do sada nisu baš bili poznati javnosti. Jel ti ne smeta što sam ja sa tobom na ti od samog početka? Meni uopšte ne smeta, ali ja nekako vuče me da prosto budemo na vi. Dobro, hvala. Hvala, a nas dve idemo sada da radimo.
Idemo, snimamo jedan lep događaj. Ode. I ode šešir. Naravno, pozorištu. Ode i šešir i sve. Idemo da radimo. Da. Onda srećan rad. Da. I želim vam svako dobro, uspeh na svim Hvala, poljima. I dobro zdravlje. I dobro zdravlje. Da. Može. Da. Apsolutno. Hvala još jednom. Hvala. Hvala. Takođe sve najbolje. Hvala lepo. Od Suzaninog izvora, evo to smo nas dve. Divno. Da. Hvala lepo, a mi se vidimo naravno i sledeće nedelje, emisija Sceniranje, znate već nedeljom od 20 časova. Lep pozdrav i prijatno večer.